Neću ja bez tebe nikom da govorim. Moram razglasiti vezu novu. Kako su mene jebavali ovde, sad ću ja da jebem. Znaš šta je od bitnog značaja, Tijena? A? Njoj da se kaže. Šta? Znaš ko se poljubi? Smuvali se Bojana i... Bojana, a ti znaš? Anđel. Ej, jebik. Pa nek znaju svi. Terzano, ćemo pravimo. Ja gledam, brat. Nemanja. I Nemanja, a? Nemanja, kurac, Nemanja kad sam mali trost rekao, jeboga, lažljiva ja. Ne, ali se. Mico! Ćemo na sunce. Šta ima? Sto ljubavi. A? Nisam najko se ne ljubimo. Nisam navikla ako mi započem jutro. Pitaj Bojanu, šta ima novo? Šta ima novo? Šta ima novo? Si se pomirile? Jebem ti mater, šta je ovo? Što mi nisi rekla, brate? Nisam videla, majke. Nisi videla pored tebe mokro? Jel' mi mokro? Nije. Ne? Ni malo? Evo ti, nije, brate. Nije, možda tek tako ubojimo, da neću ja nalazi. Šta je, se pomirila? Evo, sad je pobegla, znala je šta ću obriču. A šta je bilo? Poljubila se s Anđelom. Što pobeže? Kaže joj što pobeže, pita je. Doći će i ide po jastuk. Kad su se poljubila? Sinoć? Čekaj da vidimo da li je to lažna info. A videla sam ih sinoć na lažu u kraju, tako nisam pitala, imam sva neke probleme, iskreno ti kažem. Ha? Nisam joj ni pitala, a videla sam sinoć na lažu u kraju. Pita ti da ne pitam ja, da ne pričam. Ne mogu, pa kurac. Šta ti radiš? Blejala malo na doku, krenula sa munjom da, ovaj... Mi smo ti, ja i munja smo ti ovde, ko tabloidi? Portal. Krenuli smo redom. A, brate, nema materijala ni za koga, razumeš? Žabe me, brate. Ja bih ogovarala možda da mi je neko zanimljiv. Šta, tu malo provučeš nešto? Ajde, bre. Ajde, mislim... Dogovaram sebe, a? Nemam koga, pa šta da ogovaram? Niko meni tu nije nešto. Znaš, da čujem da je neko nekog opljunuo, da ovo, da ona, razumeš, bre? E! A? Munja, ne si razglasio? Sam sre... E, a znaš šta vam da kaže? Nije. Ne, nisam rekao ništa, ne bi ja... A sa čim su te vidiš? Šta hoće? Kladu da jedan. Kečap i majonez. Može. I kečap i majonez. I hleb. Kako kaže nije kad svi kažu da jeste. Ja poremećam neki odnos. Kažeš mokro, kažeš šta, mokro i sedne. Nije mokro. Nije mokro. Gde si za Luka? A gde si jebote? Si dobro? Samo da se zna ja ovde blejem s Milićom i Lukom. A s Bojanom? Ne vidim. Ne vidite se. Samo ne blej, ja ovde sedim. Da se zna sam. Da smo mini